prvi put učestvujem i super mi je bilo, malo sam se malo plašila od brzaka. Nije bilo toliko strašno, samo sam se jednom udarila kamenom. Anđela Panić, imam je treći put. Bilo je super, ali mnogo plitko, ali super je. Može da prođe. Oka, super. Nije napuno. Zanimljivo je. Sa društvo i sve to. Zovem se Nikola Đorđević, spust je bio odličan, malo je plića voda, nismo se utepali mnogo, ali bilo je zanimljivo. Iskusni smo. Učestvujem više puta i prošle godine i sad znači učestvujem svake godine. Znači Stefanović Zoran, inače znači 57. godište. To je kupio sam 7-8. godine znači. I to ne popuštam, ako doživim i 90 stoji, onda ću da se spuštam i dalje.